mestu, pocerskom mestu Metlić, 20 km daleko udaljeno od Šapca. Inače, kod Dejana Glumića iz sela Metlić, gde sam pre 3-4 meseca mu pronašao ovde vodu na ovom mestu gde je izvršeno bušenje. Posle jedno mesec, dva dana su mu došli ljudi iz Kragujevca, koji su isto nedaleko tu kod Raje Pajića, njegovo komšije u blizini, isto izbušili, koji sam ja pronašao tu vodu. Bunar je izbušen 125 metara, 126 metara. Voda je izuzetno dobrog kapaciteta. Ovo je crevo 5-4. Čovjek je, kada je ispirao bunar, pustao je 7-8 časova, neprekidno je pumpa konstantno radi. Tako da, evo, to je najbolji dokaz ovaj. Ja mi ovdje malo, da samo mi pridrži ovo, da se ajte malo išti vam, djecom pređite. Daj malo da se ja umije, podigni slobodno. I malo da pije. Jes, da. Domaćine ti je sa srećom i dosta godina. Hvala. U zdravlju i veselju i ovi mlađi domaćini. Da ti također da dosta godina u zdravlju i veselju vas služi ovaj bunar i da i vaše mlađe generacije i generacije. Tako evo, pozivao me ovaj Drajin taj Čiča. Njegov taj sinovac je me zvao i Šapce, u Šapcu živi. Kaže što su bušili 130 metara i nemaju vodu. Pozivao je i kaže da se konsultuje sa ocem i da vidi da, da me pozove, da ja sam da rekao, sad dok sam do nedelje idem za bar, može da se prekine.